tek kad vidimo ovu izložbu... Učenici više osnovnih škola su u Gradskoj narodnoj biblioteci Žarko Zrenjanin imali priliku da se upoznaju sa autorkom ilustratorom dečije knjige Mihajlo Pupin i Dvorski. Promocija se odvijela u ambijentu u kom je prethodne večeri otvorena izložba likovnih radova učenika osnovnih škola opštine Zrenjanin na temu Pupinizacija, likovna realizacija. Ova dva događaja su svojom komplementarnošću potpunila jedno drugo. U uvodnoj besedi direktor biblioteke Milan Bjelogrlić je istakao značaj lika i dela Mihajla Pupina za naše društvo. Posebno je naglasio značaj toga što su akcije obeležavanja uključuju deca upravo kroz ovakve akcije u kojima oni nisu pasivni posmatrači, nego aktivni učesnici, saradnici i nosioci aktivnosti. Autorka Jovana Kulauzov-Reba je kroz priču o velikom naučniku slikovito predstavila knjigu. Istakla je Pupinovu istrajnost u radu i borbu da dođe do postavljenog cilja, odanost svom narodu i rodnom kraju. Obzirom da se fizički pojmovi neophodni za razumevanje Pupinovog naučnog dela ne obrađuju u osnovnoj školi, autorka je njegove pronalaske predstavila na razumljiv način. Njen nastup, pedagoški osmišljen, neposredan i na moment interaktivan, držao je pažnju prisutnim učenicima. Moj cilj zapravo kroz pisanje jeste da decu kroz upoznavanje sa najboljim primerima iz naše istorije, iz naše prošlosti, zapravo upoznam i ujedno u njima razvijem klicu ljubavi prema ovoj zemlji, prema našoj kulturi i tradiciji. Knjiga Mihajlo Pupin je na izvestan način moj omaž njegovom jubileju, da je živ, sada bi imao 160 godina. Ove godine bi proslavio 160. rođendan i smatram da je izuzetno važno da se današnje deca upoznaju sa njegovim delom, ne samo zato što je to svetski naučnik, nego zato što je on kroz svoj život pokazao da se svi snovi mogu ostvariti samo ako to želimo. Naime, on je potekao iz velikog siromaštva, nije imao apsolutno nikakve mogućnosti da ostvari svoje snove, sem što je mogao da se bori za njih, da bude hrabar, da bude radoznao i da traga za odgovorima koji su ga zaokupljali od najranijeg detinjstva. I imao je veliku podršku i ljubav od strane svoje porodice, pre svega svoje majke Olimpijade, koja, iako je bila nepismena žena, bila je izuzetno inteligentna. Ona je znala da je znanje najveća moć, jedina prava moć i zato ga je podržavala na svim njegovim putevima. I na neki način Olimpijada predstavlja odgovor za današnje roditelje koji se pitaju kako se to odgaja i super uspešno dete, pa eto, ona je znala. Dala je ljubav, dala je poverenje i podršku i to je bilo sasvim dovoljno. To je bio vetar u leđa Mihajlu Pupinu i kada je otišao u Ameriku i kada je tamo napravio veliku karijeru, ništa ga nije bilo sramota ni da se bavi fizičkim radom ni da se bori za svoje mesto pod suncem. Ali ono što je isto jako važno, to je da je njegova majka u njemu razvila ljubav prema srpskom nasleđu, tradiciji, poeziji, prema religiji, pravoslavlju i on je to nosio sa sobom gde god je išao. I to je jako važno zato što nikada nije bio u konfliktu samim sa sobom. On je znao ko je i šta je i kada su ga u Americi u jednom momentu upitali, rekli pa evo sad postaješ pravi Amerikanac, savladao si naše običaje i našu kulturu, odreći ćeš, zaboravit ćeš odakle si došao, on je rekao ja nikada neću zaboraviti ni svoj jezik, ni svoju kulturu, ni svoju majku koja me svemu tome naučila, jer kada bi se toga odrekao, ja bi se odrekao sebe samog. Tako da je i to jedna jako dobra lekcija za današnju decu, da ih učimo kroz ljubav, ko su i šta su i onda prosto čovjek koji zna ko je i koji voli ono odakle je potekao, nikada neće imati problem da ode bilo gde i da to svoje ponese sa sobom i da opet ostvari sve što želi. Tako da prosto verujem da je Pupin na izvestan način jedan naš superheroj o kojem treba čitati deci, kojem treba učiti i sada je pravo vreme zapravo, pošto su deca daleko, po mom mišljenju, mudrije od nas odrasli, zato ja i pišem knjige za decu. Mislim da oni jako dobro razumeju ako im se pristupi sa ljubavlju i sa pažnjom i mislim da priča o Mihajlu Pupinu može da izvrši na njih jako dobar uticaj i da ih inspiriše da sutra i oni svoje snove ostvare. Ilustrator Mladen Mutavčić je pohvalio izložene radove učenika. Dopala mu se raznovrsnost portreta velikog naučnika koje su učenici nacrtali. Priznao je da njemu nije bilo lako da ozbiljan lik Mihajla Pupina ilustruje tako da ga približi mladima. Iz kratkog predstavljanja svog likovnog razvoja od prvih školskih crteža do profesionalnog ilustratora i kompjuterskog dizajnera, učenici su mogli da steknu prve dojmove o ovoj profesiji.